Dobar dan, deco, sedite. Dobar dan. Dan. Jesmo spremni za danas? Spremni. Dobro. Na prošlom času smo radili o Republici Crnoj Gori, sećate se? Aha. A danas ćemo raditi o bivšoj Jugoslovenskoj Republici Hrvatskoj. Šta je bilo, Geđa? Nekad laka mi je bila. U redu. Ovako, slušajte i pišite. Hrvatska ima 4.437.460 stanovnika. Ko pola Beograda. Kao 8 Crnih Gora. Tiho, tišina, tišina, molim vas. Glavni grad je grad Zagreb koji ima 779.145 stanovnika. Ko predgrađe Dorćola. Ko 11 Podgorica. Hrvati su se u današnje područje doselili u 7. veku. Prvi kralj Hrvatske je bio kralj Tomislav iz Loze Trpimirovića, koji je krunisan 925. godine. Nakon Prvog svjetskog rata, Hrvatska je ušla u kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Dok je 1929. godine preimenovana u kraljevinu Jugoslaviju. A 1991. godine postala je nezavisna država. Molim vas, da vidimo šta vi znate o Hrvatskoj. Fiko, izvoli. Mi u Bosni najbolje znamo koja je razlika između Hrvata i Sunca. Da čujemo. Nema razlike. Ni u jedno, ni u drugo ne možeš očima da gledaš. Bravo, Fiko. Dalje da čujemo. Izvolite. Moram samo neke primijetiti. Znate li zašto Fiko nosi bukvin list u džepu? Ne znam. To mu je osobna karta. Podsjeti me da ga razbijem poslije časa materije. Razbij ga odmah, bre. Čujte. Molim vas, smirite se, takve upadice ne dozvoljavamo na času. Izvolite, Janez. Čujte, da vam kažem, vrlo je lako to oko Hrvata objasniti, znate. Hrvati, to su vam Srbi bez muda, znate. Ubavka, izvolite. Da li znate šta je to, profesore, hrvatska telepatija? Šta je? Pa hrvatska telepatija je kad krava umre, a telepati. Ubavka, patit ćete vi kad vam budemo dali ovdje jednu jedinicu, je li jasno? Pa dobro, ama ne, pa dobro. Naučila šta sad? Da. Idemo dalje. Profesore. Može. Evo ovako, znate li vi da su mene sa hrvatske granice vraćali 3 puta? Ma ne mogu se. Jeste. 3 puta. Ozbiljno? Obučen se ja, lepo, opanci, pa kravata, dođem kolima na granicu, stanem, kaže, oprostite, gospod, ne možete ući u Hrvatsku. Reko, što? Kaže, umro je Tuđman. Ja, šta ću? Okrenem auto, ali ne da mi đavo mira, vratim se nazad opet na hrvatsku granicu. Ovaj opet mi kaže, ne možete ući u Hrvatsku. Reko, što? Kaže, umro je Tuđman. Hej, ja se okrenem. Opet mi ne da đavo mira, vratim se nazad na hrvatsku granicu. Rekao, ja bi da uđem u Hrvatsku, moram. Kaže, ne možete ući, gospodine, umro je Tuđman. Shvatate li vi? Rekao, shvatam ja, nego mi milo da čujem. Profesore, izvoli. Ja se ispričavam. Moram zamijetiti, ove Srbe uopće ne treba više slati u Hag. Zašto? Dovoljna im je kazna što već žive u Srbiji. Izvolite. Profesore, ja kao Crnogorac, ja ne bih uopšte stio da se miješam u ovu politiku. Razumijete? Ja bih stio nešto drugo da kažem. Izvolite. Ako dozvoljavate malo o hrvatskim ženama. Ali to ću da vam kažem iz sopstvenog iskustva. Razumijete, profesore? Da čujem. Hrvatice su vam ka saksije. Dok ne staviš nešto u njih, služe vam samo za ukras. Čuro, sedite, nemate pojma ni o čemu. Pa dobro. On nije normalan. Šta? Ja jesam, Bogu mi što. Učitelju, iskustvo. Ja mislim da moram da kažem, da se slažem, da je Hrvatska država jedna naučna, super naučna država. Ja sam u drugo podlogođe prvi osnovne učio sljedeću stvar. Da majmun kad je sišao sa drveta je reći ovako, ovo je
mali korak za mene, ali veliki za hrvatsko čovečanstvo. Samo se više gačite, samo da znadete, mi smo veliki sportaši. Mi smo odlični košarkaši, odlično igramo košarku. Ma kakva, da vam kažem, ma... Izvolite. Molim vas, kakva košarka, oni i košarka, pa čujte, pa mene čudi da ovi njihovi košarkaši ne dobiju sido. Zašto? Toliko se trte tamo po terenu, a pojma nemaju. Janez, molim vas, sedite i smirite se. Da dodam samo nešto na Janezovu diskusiju. Nema kod Hrvata trte mrte. Nego? Njih samo trte. Glupane. Šta si rekao? Ti si glup. Šta si rekao? Glup si. Ajde ponovi još jednom ako smeš. Glup si. Ali je popizdao. Profesore, na ovo moram da odgovorim. Stvarno, dozvolite mi, profesorka. Ali kratko. Kratko. Izvolite. Jako kratko. Da vam dočaram. Evo ovako. Uopšte nije tačno smo mi glupaci. Mi smo u Srbiji dozvolili jedan eksperiment. Došli ljudi ovi što operišu mozgove i htjeli da vide kad izvade čoveku jedan deo mozga, da li može posle toga da funkcioniše, da živi, koliko je pametan, ovo ono. Prijavio se Žika iz mog sela. El onaj Žika što vodi Zvezde Granda? Je. I čoveka si našao. Zafalilo mu para, prijavio se tu, oni njega na operaciju, spavaju ga, izvade mu 90% mozga. Da. Probudi se on posle operacije, znate šta je prvo rekao? Šta? E, poštivano hrvatsko pućanstvo, dala sam vam jestite da je Kroacija jedna suverena dr... I tako dalje. Hvala, tako hvala. Da. Jedva smo ga premlatili. Imaju snage ovi bez mozga, to je strašno. U redu. I odmah se zaposlije u Grand. Tiko, izvoli. Znate li, profesori, šta je to malo zeleno i viče muu, muu? Šta? Hrvatska žaba. Zgovorno manu. Hrvoje, izvolite. Znate li kako Bosanac govori svoje porodično stablo? Kako? Baba, džed, prađed, međed. Profesore, mogu nešto da kažem? Izvolite. Znate li zašto su Japanci najpametniji narod na svetu? Zašto? Nemaju Hrvate. Izvolite. Ja bi da se manemo Japanaca i politike, ja bi opet tako. Da se malo vratim u nove Hrvatice, razumije. To je moje iskustvo, žene, ja ne bi. Profesor, da vas pitam nešto, znate li vi što Hrvatice, recimo iz Dubrovnika, nose naočare na bose noge? Ne znam. Sad ću ja da vam kažem. Da im kurije oči bolje vide. Izvolite, Hrvatice. Znate li, profesore, kako se zove Crnogorac na fakultetu? Kako? Posjetilac. Profesore, mogu nešto da dodam? Nisam se javljao odavno. Dajte. Evo ovako, da vas pitam, da se vratimo na žene. Šta kaže Hrvatica na prvom sastanku sa muškarcem? Volim te. Ne. Nego? Nemojte vi meni volim te, pomislit ću svašta. Možda ste Janezu to rekli. Ne. A ne? A mislite to Hrvatica kaže? Da. Ne. Hrvatica na prvom sastanku sa muškarcem kaže... Gedžo, vadi ruku iz mojih gaćica, brojim do 3 miliona. Izvolite, Janez. Ma čujte da vam kažem, ma ti Hrvati, pa to vam je narod na granici ludila, znate. Kako? Pa eto, sad ću... Pa kako ne bismo bili na granici ludila, profesore, moram reći? Pa naravno da smo na granici ludila. Sa kakvim se državama luđačkim graničimo? Tačno. Slovenija... Pa Srbija, E, pametnjakoviću, pa si ti razmišljao malo, jeli? Znaš li ti zašto se Hrvatska graniči s jedne strane sa Slovenijom, a s druge sa Srbijom? Ajde, reci mi. Da ne biste širili svoje hrvatsko ludilo po svetu. Učitelj, ovo nema smisla. Hoće ja da kažem u Hrvatskoj nešto? Izvolite. Ja mnogo poštivam Hrvatsku, da vam kažem. Ja sam to učio drugo polugođe prvi osnovne. Da vam kažem, što se tiče Hrvatske. Znate kako se zove Hrvat za volanom? Kako? Vazdušni jastuk. To se ono uči kod nas. Čujte da vam kažem, ako nastavimo još ovoliko pričati o Hrvatskoj, nagrabusit ćemo, znate, ovaj Hrvoje, udarit će mu Slava u glavu, samo neće znat da li je slavan ili udaren. Ne bih se ja sa mnom tak šalio. Znate šta, mogu da vas pitam nešto? Izvolite. Znate li kako možete rečima da pogodite Hrvata? Kako?
Gađate ga rečnikom. Učitelju, učitelju. Da, mogu da kažem, drugo polugođe prvi osnovne, to znam. Znate li bi zašto Hrvati imaju kičmu? Ne znam. Pa da ne nose dupe na tregere. Molim vas, molim vas, kad smo već kod takvih stvari. Ja moram se pohvaliti. Mi Hrvati imamo odličnu industriju gume Borovo. Mi od naše gume čak pravimo sidra, vjerovali. Sidra! Sidra! Sačno! Yeah. A mi u Srbiji imamo fabriku guma Tigar Pirot, bre. Mi pravimo pruge po celoj Evropi od gume, bre. A ja, učitelje, da vam kažem. Moj komšija Bajram, on ima one gumene opanke. Pao je sa 10. sprata na glavu, razbio se skroz, a gumenim opancima nije bio ništa. To je industrija. Mi od gume pravimo žvakaće gume. Joj, ajde mi, stvarno izvolite, izvolite. Misliti. Kao zaključak, znate, možemo reći ovako. Jasno je da su oni velik narod, znate. Jedino što, znate, kad se Hrvat nasloni na zid, zid padne. A znate zašto? Zašto? Pametni popušta. Ispričavam se. Da li znadete šta radi slovenački navijač kada slovenački sportisti osvoje sve titule? Šta radi? Isključi video igricu na kompjutoru. No. Kakvi Hrvati, profesore? Da? Ja sam skoro bio u Istri. Tamo uopšte nema Hrvata. Kako? Pa svi pričaju italijanski. To je točno. Je. Uđem ja u radnju kad svi kažu buongiorno. Ja kažem, stani ba, nisam ništa čorno, sad sam ušao. Profesore, mnogo se nešto kurobeca ovaj Hrvoje, ali evo, ja ću da iznesem svoje mišljenje. Ja najviše cenim mišljenje Vojvođana o Hrvatima. Da čujemo. Znate šta kažu Vojvođani kad im pitate šta mislite o Hrvatima? Baš je interesantno, izvolite. Tamanite ih. Pa on je toliko glup. Molim vas, pa znate li zašto Srbin odmah legne kad vidi traktor? Zašto? Pa zato što na njemu piše zemaj. Učitelji, znate šta kaže slon kad vidi Hrvata na nudističku plažu? Šta kaže? Kako možeš da dišeš more na tu malu surlu? Izvolite, Fiko. Profesore, imaju oni i ovaj novi Hrvati riječnik, jezik. Da? Znate kako se na hrvatskom kaže ptice umiru pjevajući? Kako? Čiju, čiju, tup, tup. Ma da vam kažem, to je više kineski ovo što on kaže. Ali simpatični su. Na primjer, znate kako kažu ono Vukojebina? Kako? Kurjako fukalište. A, znate kako se na hrvatskom kaže jebi vetar? Kako? Zrakoprc. Imam još jednu, profesore. Dajte. Da li znate, a morao sam da je zapišem. Da li znate kako se na hrvatskom kaže peder? Jo. Ne? Ne. Miloklizni odpozadni gospodin. A znate kako se na hrvatskom kaže špaler? Kako? Dojebnik. Znate kako se na hrvatskom kaže razveden muškarac koga je oterala žena? Kako? Odjebnik. Sediti, daca. Profesore, za vas sam došla. Da čujem. Mogu da vam se obratim. Izvolite. Jel se sjećate kad ste prije 8 mjeseci bili u ribolov? Ih, kako da se ne sjećam. Bio je to dobar ulov. E pa zove vas ta riba. Čeka ribice. Čeka ribice. O, profesore! Bio je to dobar ulov, a boga mi i dobar ubod. Tačno, tačno. Kad uđeš, boli, kad izađeš, svrbi, kao komarac. Dajte mi kjeca, profesore. Da, molim vas, da, molim vas. Malo teklo. Molim vas, da ostavimo ribe i ribice, nego salfeta, molim vas. Da li u našoj kantini ima neko jelo od divlje patke? Jede mi se divlja patka. Proverite, molim vas. Nema divlje, profesore. Nego? Ima domaće. Ali ako treba, za vas ima da ih iznerviramo. Dođite nam ponovno. Doviđenja. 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 Čuvajte patku, profesore. I vi, profesorice, ribicu. Kukor nastavničkog veća. Doviđenja. Tako je, doviđenja. Doviđenja. Štuku, štuku. Da, ovo je, ali su nervozni. Ja, ovo je.
Kantastrofa. E, ljudi, juče sam čitao onu knjigu od onih Tarabića vidovnjaka, čovječe. Znate šta sam pročitao? Kaže ovako, bio jednom jedan lovac, razboleo se i rekli mu lekari, za tvoju bolest nema leka. Jedino što možemo da uradimo, to je da te zamrznemo i da te posle 200 godina odmrznemo i da te lečimo. Dotad ćemo naći lek. Ovaj kuće šta će mučeni, kaže, važi. Ovi ga strpaju u zamrzivač, odmrznu ga posle 200 godina, izvade ga iz zamrzivača. A on lovac ko lovac, čim izašao iz zamrzivača, onako go, pravu u lovački klub. Dođe i kaže, dobar dan, dobar dan. Jel te, bogati, nisam lovio 200 godina. Šta ovde se sad lovi? Ima li jarebica? Kaže, nema broj jarebica, pre 50 godina izumrle. Au, kaže, a jeleni? Kaže, nema ni jeleni, ima samo tri u zoološkom vrtu i to je sve što je ostalo. Kaže, pa dobro bre, šta sad lovite? Kaže, sad lovimo šiptare. On ne budi lenj, uzme dve puške i pravac u šumu. Kad je utrčao u šumu, vidi u daljini dva šiptara kako riškaju po kontejneru. On na nišani i krene da opaljuje. Bam, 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 bam. Kad lovo čuvar skoči viče, ne divljač na hranilicu. Čovjek umarao, fras nije dobio, bre. Šta, nešto, nisam te dobro razumio. Bolje, bolje. Šta si reći? Pričam im kako treba da idem kod očnog lekara, nešto. Kod očnog lekara? Jeste. A zašto da ideš kod očnog lekara? Ne mogu očima da te vidim. Šta je tebi majka? Beograđak. Kolika ti je majka. Ne, bre, nemoj šetaš tuda stalno, smetaš mi, nemoj da... Ajde. Zabranjujem ti kretanje ovuda. Ti ćeš da mi zabranjuš meni kretanje. Zabranjujem. Ja dobro tačno znam šta je to demokratija. Tačno. Demokratija, to ti je dozvoljeno je da se krećeš i da budeš kreten. Salveta, da ti kažu vam nešto. Kaži. Večeras izlazim s jednim intelektualcem. A šta ti je tu intelektualac? To je ona što svi muškarci ga imaju, a kod njega je mnogo malečko. Onda ti, moj kole, nije intelektualac, nego naučni radnik. Kod njega sam mikroskop, treba da ga tražim. I kod Hrvoja. Pa zato daje zlatan lanac. Jeste, a ja ću... Salveta, daj mi neke brojeve za loto, možda dobijem nešto. 9, 18, 23, 38. A ti igraš loto, a? Igram. Šta bi radila ti kad bi dobila na loto? Iskreno, ajde. Šta ćeš da radiš? Ajde, Matri. Pa onda imam pare da idem u Italiju da kradem. Ljudi, džabe igrate. Ja sam jednom dobio sedmicu na loto. Stvarno? Obrazo mi. Ne laš. Jesam, popuši, obrazo mi kad ti kaže. Dobio ti ja sedmicu na loto. Slušaj, dolazim kući. Pum para ka brod, ulazim na vrat i kažem, ženo, dobio sam sedmicu na loto. Ona, sva srećna, poče da skače po kući, grli me, ljubi me li Đuro. A Đuro, gdje ćemo sada idemo? Ja reko, ženo, ja ne idem niđe odavde, a ti da se gubiš iz ove kuće za 2 minute, jel ti jasno? Eto ti. Ja, lepo ti rekao. Nego, Fiko, koliko je sati? Imaš sat? Ima. Pa koliko je? 15 eura. Ja ću se ubit sa njim, da vam kažem. Ubiću se. Šta hoći da kupiš? Neću. Sestro slatka, ostavio me kole. Sedmi put me kole ostavio. Ne beri gajle. Naći ćeš nekog drugog sutra. Sutra ću da nađem, a šta ću za večeras? Fiko, čuj da ti kažem. Otkrio sam onaj tvoj Hamzo, onaj tvoj najbolji drug. Je? Ma on je čist peder, čovječe, startovat ću ga garantovati. Ajde, ba, nemoj s tim da se zezaš. Što? Ma nije, ja sam ga odavno pitao. E? Kaže da je električar. Ama kakav električar, otkrio se, čovječe, ima stručnu literaturu, da ti kažem. Je? E, tajno čita onu knjigu Metodika prvi dio, mislim Metodika prvi dio, ali to je, ma upražnjava tajni seks, ovaj sigurni seks. Pa taj, ti kada ga nije metove, dve se ne bi pobile nikad na onaj festival.
A što se tiče siguran seks, to nije ništa da vam kaže. Moj deda od kad je upražnjavao siguran seks? I kako je upražnjavao? Samo onu opcu sa koju je bio obeleži sa slovo X. Joj, ajde mi konju jedan. Pa dobro, dobro, zašto ne reaguješ kad ti kaže konju? Što da reagujem? Pa konji su mnogo bolji od ljudi, moj Janes. Jeli? Jeste. Evo, recimo, kada uzmeš ono trkačke konje, ono na hipodrom. Kad dođe 10 konja da se trka, dođe da gleda 3000 ljudi. A kad dođe da se trka 10 ljudi, ne dođe ni jedan konj. Ljudi, jel mogu ja jednu pitalicu? Može. Šta dobiješ kada ukrstiš majmuna i pandu? Majmuna i pandu? A? Ko šta zna? Mandu! Čekaj, čekaj, stani. Ajde mi, pitanje za tebe. Pitanje za mene, ja pogađam, tišina. Pazi ovako. Pretvorio sam se u nos. Pa i sada, ajde mi. U šumi živi, vuk nije. Živi, a nije vuk u šumu, jesu. Na jajima leži, kokoška nije. A leži na jaja. Glavu ima, ali čovek nije. A nije čovek. Ak pogodiš, dobiješ 7 dana besplatnog boravka na njemu. Pa ništa nisam razumio. Evo ja za tebe. Ajde, kad si inteligentan. Ajde. Ova učionica ima u dužinu 5 metara. Recimo, da. U širinu ima 8,5 metara. Naprimjer, da. A zgrada je visoka 58 metara. Dobro. Koliko ja imam godina? Ti imaš točno 44 godine. Pa kako si pogodio? Vidi ovako, imam jednu budalčinu kod mene kući, ima 22 godine. Ti si duplo gluplji, znači ti imaš tu negde 44.